Dočekajte Novu godinu uz bogat program Televizije 5. Tebe sam mnoge zore dočekao, zbog tebe sam mnoge i noći udovao. Da ću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Ko svoja kletva stigne kasnije pre, kad ostaviš neke stvari postanu ti jasnije. Dobra muzika, humor i zabava. Ja mislim da je ova pizza gotova. Možda još malo. Hoće li taj roštilj? Šta je sa skušom? Gde je kapričioza? Radite li vi šta? Pasito, pasito, suave, suavecito, nos vamos pegando poquito, poquito. Cuando tú me besas con esta destreza de querer. Očekuje vas više od 4 sata novogodišnjeg programa. Vaša Televizija 5. Srećni praznici. Poquito, cuando tú me besas con esta destreza de querer malicia con delicadeza.